Zaista je uzbudljivo nama koji smo, da tako kažem, iz drugog sveta, uslovno govoreći, učestvovati i biti deo ovoga, ne samo učestvovati, nego biti deo, jer sećam se razgovora sa Miljanom dok je sve još bilo u nekoj varijanti planiranja, da smo pričali o tome u tom nekoj početnom stadiju, u stvari šta bi to trebalo da bude, kako će sve da kompletna predstava da se razradi. Po meni imamo jednu analogiju, u stvari ovde ako gledamo muzički deo, kako je Maja rekla, od svedočanstva pa do obeleženja nevidljivog, ako se ne varam, peti deo. Tih pet delova možemo da nađemo analogiju u stvari jedne orkestarske svite ili simfonijske kompozicije, jel? Sa svim svojim finim razvojem i svim parametrima svega ono što jedno muzičko delo treba da ima. Međutim, ovde se radi, ne radi se samo o nečemu, kao što su već rekli kolege, o nečemu što će se desiti jedno. Mislim da je ovo može da bude tema i daljeg istraživanja u narednim godinama, a takođe i nadam se da će predstava da zaživi. Što se tiče muzičkog dela, tu sam, vrlo kratko ću reći isto, desetak zadnjih godina koristio sam kompozicije koje su nastale desetak zadnjih godina, osim recimo kompozicije Komad za flautu koja je nastala 98. Međutim, kao što je ovo jedan stvaralački akt, naravno deo muzike je stvaran i u toku samog procesa, a deo muzike će biti prezentovan takođe i kroz žive instrumente, znači imat ćemo da živo izvođenje.